Asfaltiranje u delu ulice Svetog Save završeno je juče, a radovi planiranog asfaltiranja kolovoza u ulici Cara Dušana danas su privedeni kraju. Iako je površina nove saobraćajnice sada idealna, građani Šida zapazili su i reagovali na određene nepravilnosti. Naime, na pojedinim mestima slivnici i poklopci šahti su delom zaasfaltirani. Nadzor radova vrše nadležni iz Puteva Srbije, koji su jutros sa šefom odseka za infrastrukturu opštine Šid obišli asfaltirani deo i uočili navedene nepravilnosti. Imamo puno problema prilikom same izrade i rekonstrukcije ovog dela ulice Cara Dušana i Svetog Save, prvenstveno iz razloga što ne možemo zaustaviti saobraćaj na toliko dug period, tako da su ovaj izvođači bili primorani da ubrzano rade, pogotovo postavke asfalta, jer je teretni saobraćaj preusmeren na sporedne ulice koje nemaju kapacitet da prime toliku nosivost. Tako da imamo određenih problema koje će izvođač u toku dana rešiti, to je poput zatrpanih slivnika i šahtova. Oni će to u toku dana sanirati, tako da će i šahtovi i slivnici biti u funkciji i očistit će i trotoari za sve ono što građani imaju pritužbe. Ono što je najbitnije, to će da će čim završe ovaj deo posla, čim završe asfaltiranje do kraja koliko je to predviđeno, u dužini od 655 metara, znači oni će izaći i posle toga popraviti sva ta mesta koja su eventualno nastala njihovim radom, poput zatrpanih šahti i slivnika, tako da će sve dovesti u prihvatljivo stanje. Završetak što se tiče samog asfaltiranja bit će danas, a kažem, ove popravke radova i obeležavanje horizontalne signalizacije vršit će se u toku sledeće nedelje. S tim što sledeće nedelje krećemo i sa asfaltiranjem pružnog prelaza Šid-Adaševci, zajedničkim snagama, znači Putevi Srbije i javno preduzeće Putevi železnice, idu na sanaciju tog pružnog prelaza i tu postoji projekat preusmeravanja saobraćaja i tu će jedno 4-5 dana biti zatvoren saobraćaj za putnička vozila. Tokom radova u ovom delu Šida saobraćaj je bio obustavljen i preusmeren na okolne sporedne ulice, što je u pojedinim situacijama prouzrokovalo kolaps. Već od sutra ujutro očekuje se normalizacija saobraćaja. Spomenute radove izvodi preduzeće Srem put iz Rume, a finansira javno preduzeće Putevi Srbije.